veliki pozdrav. Crvena zvezda je iznenađujuće ubedljivo pobedila Partizan, koji je bio, kažem, na konto većeg stepena odmora, pre svega, blagi favorit po meni u ovoj utakmici. Ono što se Partizanu desilo, to je ovaj Gillespie koji je praktično nijotkuda sa klupe iz potpune epizode, nije mogao ni da bude ni skautiran, pošto nikakvu ozbiljnu minutažu nije imao. Došao i odlučio ovu utakmicu u prvom poluvremenu. Kad se pogleda utakmica, Zvezda je završila prvo poluvreme valjda sa 20 poena razlike. Partizan je, sad ispade ovo na kraju garbage time, to napabirčio, pa je sad to ispalo da je 16 razlike, ali bilo je manje više 9 poena i šut za 3 poena koji da je ušao bilo bi 6, zakovala bi se utakmica. Partizan je odigrao drugo poluvreme onako kako smo svi očekivali da će ova utakmica biti egal. Partizan je dobio i treću i četvrtu četvrtinu. Gillespie je pravo nijotkuda došao, šokirao pomalo i Željka Obradovića. Vidite ovo pozdravljanje na kraju s njim i tako dalje. Dakle, to se dešava kad posebno dođe novi igrač, protivnički stručni štab nema na osnovu čega da pripremi odbranu za njega i on je došao i onako odigrao neku mini lesor ulogu u Zvezdinoj igri u prvom poluvremenu. Partizan je u prvom poluvremenu izgubio taj korak. Partizan u prve tri četvrtine jedan minut Kaminski igra. Videli ste u četvrtoj četvrtini kad uđe šta on napadački znači. Partizan je se mučio napred. A ovi što su kao u odbrani trebali da zamene tog groznog Kaminskog koji ne igra odbranu, igrali su odbranu tako da je Partizan, da Kaminski nije ušao, izgubio 40 poena ovu utakmicu. Znate, to je taj apsurd tih ljudi koji vam nešto objašnjavaju i tako dalje. Znate, ne mora svaki igrač da ima sve, a ovi što kao imaju nešto, razumete, danas su bili razneti u param parčad i jedino ovaj nesrećni sa sport kluba koji priča, znaš, Kaminski je igrao jedan minut i za jedan minut je napravio nekoliko grešaka. Mislim, razumete, ne možete vi za jedan minut da napravite nekoliko grešaka. Mislim, dao je čovjek i dva slobodna bacanja i tako dalje. Ali prosto, Željko Obradović se malo uplašio tog Gillespija u kombinaciji sa Kaminskim. Mislim da je četvrta četvrtina pokazala da se Željko Obradović tokom utakmice prilagodio, tokom utakmice našo rešenje za Gillespija, ali je, ono što ima tamo, damage is done. I Partizan je došao na 9 poena, došao na te dve trojke koje je promašio i tako dalje, gde je mogao manje više i da ukrade ovu pobedu na kraju kako je utakmica išla, ali to ne bi bilo zasluženo jer je Zvezda danas pobedila i dobila taj breaker u odnosu na Partizan, što je isto nezanemarljivo u ovako izjednačenim na izjednačenoj tabeli Evrolige. Problem sa tiebreakerom, mala je verovatnoća da će Partizan i Zvezda biti u tom dvouglu. Vidite koliko timova ima isti učinak, po 5-6 timova ima isti učinak. To, dragi Bog, zna šta će to bude na kraju. Tako da je to to. Pogledajte izveštaj moj izveštaj sa utakmice Fenerbahče Crvena Zvezda. Šta sam rekao ovom malom Topiću? Da treba da igra začinski i ne može iz jednog onog tima koji nema nikakve takmičarske ambicije sa 18 godina, da on je jedini igrač na terenu za koga se vidljivo vidi iz njegovih kretnji i svega ostalog, da je dete. Znači, Tristan Vukčević više nije dete. Naprimjer, dam ta poređenje i tako dalje. I šta sam rekao na ovom izveštaju? Da postoji dobra šansa da se povredi i povredio se danas. Mislim, stvarno, to je, ta mega je tim onako bez ikakvih ambicija. Vi ste imali ovoga Petruševa koji je bio, ne znam, MVP, ABA lige i tako dalje. Mitovi, legende, kakav će da bude na draftu i tako dalje, pa ništa, znate. Imali ste puno tih priča, sad oni od ovoga malog napraviše, ne znam koga, bit će prvi pik na draftu i tako dalje. Mislim, ništa sporno, ne sporim ja talenat, ja vam samo kažem, ne možeš ti da nekoga iz roze tima koji nema nikakve takmičarske ambicije, koji školuje košarkaše bez karaktera, školuje košarkaše da ne igraju za trofeje, da ne igraju za pobede, nego da igraju, da se uzgajaju za neki NBA i tako dalje, da ga baciš prva utakmica 20 minuta, evo, hteo i ovu drugu,
Ali videli ste kako utakmica odmiče na početku, imao par nekih dobrih poteza, dete se počelo da gubi, na kraju se povredio. Mislim, to postoje zakonitosti, ne možeš ti iz polu profesionalne košarke da se baciš na neki elitni nivo s odraslim ljudima i tako dalje. Znači, prosto, to je onako neki utisak da ne možeš ti dete od 18 godina da bacaš po 20 i nešto minuta ti igra Euroligu. Mislim, prosto ne ide. Tako da, što bi rekli, I rest my case. Ako hoćete staviti, neka igra 40 minuta. Možda je novi Michael Jordan. A ja vam kažem da ovo što govorim je potpuno zdravorazumski. I uopšte nije protiv njega, niti osporavanje njegovog talenta. On treba da ulazi sa klupe, on treba da ima smisaone minute, a ne da se na silu forsira u nekog startera koji ima 20 minuta sa odraslima i kako vreme odmiče, sve mu teže i teže ide, gubi lopte i tako dalje. Mislim, jednostavno, dete ne može. Tako da, to je to. Da malo prođemo kroz ovu statistiku, znači, ako uspem, pošto ovo je ovako kao Gestapo, ono, priznajem sve, dakle, Bolombo je potpuno podbacio, zašto kažem da je Gillespie šokirao, mislim i Obradovića i tako dalje, znači, Bolomboj je odigrao fenomenalnu utakmicu, verovatno se celokupna odbrana Partizana pod košem pripremala za njega. Bolomboj je odigrao danas vrlo skromno, a ovaj Gillespie je manje više igrač utakmice. Znate, to je prosto taj neki apsurd ove utakmice. Da ne iščitavam ovu statistiku i ove brojeve i tako dalje, znači ubim ovo svetlo, ne mogu detaljno pročitam, ali vam kažem. Znači, Partizanov glavni glič se desio pod košem u tom periodu prvog poluvremena kada je Partizan izgubio korak i u drugom poluvremenu Partizan je dobio drugo poluvreme. Došao na jedan šut od toga da ovo zakuva kompletno. Ali ono, šteta koja je nastala u prvom poluvremenu bila je prevelika i to je to. Veliki broj ljudi, znate, ono kao, idem danas iz Beo Shopping centra, vraćam se iz neke kupovine, zaustavlja me neki gledalac, ovam onama ljudi, da li je Partizan sklanjalica, da li će Partizan da se skloni, da dobije sponzorstvo Telekoma i tako dalje. Željko Obradović da je hteo time da se bavi, Željko Obradović bi potpisao za Aleksandra Vučića, kao što su potpisali ovi svi ostali i tako dalje, on nije hteo tako neku malu stvar, sad ja treba da verujem da će on da namešta derbi, da pušta Zvezdu i tako dalje. Mislim, treba stvarno da onako saberemo celu priču. Partizan ako izgubi Telekom i državna sponzorstva, Partizan gubi svrhu da ima Ostoju Milovića kao predsednika. I Aleksandar Vučić apsolutno gubi svaki uticaj u košarkaškom klubu Partizan. Ako Ostoja Milović ne može da obezbedi državna sponzorstva, ostaje samo da bude predsednik Partizana zato što je lep. I to je ta priča. Tako da jedino što Partizan može da izgubi ako Telekom neće da bude sponzor Partizana, to je Ostoja Milović i naprednjaci upravi Partizana. Tako da sad Željko Obradović pušta Zvezdu da bi Telekom potpisao i tako dalje. Mislim, moramo malo da, znate, ne možeš da vičeš Vuk, Vuk, Vuk i kad Vuka nema. Mislim, mi imamo trenera fudbalskog kluba Partizan, imamo Duljaja koji je spreman na sve gadosti i pakosti ovoga sveta i tako dalje i za koga apsolutno možete da vidite da nelogično vodi. Ovde, ja mislim da sve se može logično objasniti. Mislim da je Gillespie danas šokirao sve, da je šokirao i samog sebe s ovim učinkom koji imao danas. U drugom poluvremenu taj učinak nije bio ni blizu onome što je bilo, napravio 10 poena u jednom periodu prve četvrtine i druge četvrtine, potpuni šok za Partizan i tako dalje. U drugom poluvremenu on je već vraćen u vinkl i tako dalje. Tako da, to je otprilike ta priča. Partizan nije izgubio previše, Partizan nakon ovog poraza i dalje gore u zoni koja je, predstavlja borbu za ovaj play-in i dalje dve pobjede više od Zvezde. Zvezda sa ove dve pobjede se vraća u igru, ali kažem, sa dosta problema zdravstvenih, Bolombo isto izašao zbog povrede i tako dalje, znači puno nekih stvari. Partizan, kada sagledate drugo poluvreme i prvo poluvreme, vidite da je faktor Gillespie bio taj koji je odlučio. Koliko će faktor iznenađenja ovog Gillespie-a biti već na sledećoj utakmici Evrolige. Mislim da je to tako dobar igrač kao što je on danas odigrao protiv Partizana, on bi u daleko većim klubovima igrao. Ovo je klasičan primer kada jedan igrač
pravo nijotkuda, bez odigranih ozbiljnih minuta u nekom timu upadne, protivnik se sprema za Bolomboja, ne sprema se za njega i ispada da Bolomboj nije imao ni 50% učinka koji je danas imao Gillespie. Tako da, to je otprilike to, zaslužena pobjeda Zvezde. Drugo poluvreme ono što je bilo očekivano, to je bila izjednačena utakmica koju je Partizan tesno dobio. Prvo poluvreme bilo je potpuno neočekivani, dakle, ono, 20 poena razlike Partizan i glavni faktor toga, kažem, je ovaj taj Gillespie koji je Partizanu danas presudio. Eto, to je to za ovaj izveštaj. Hvala vam na pažnji i prijatno.